Evo i ja da iskoristim priliku da se zahvalim svima vama što ste došli večeras da podržite ove mlade umetnike, da zajedno sa njima budete ove večeri kako bi im dali dodatnu snage da iznesu na pravi način sve ove koreografije koje su spremili. Ja bih još mnogo mogao da pričam o mojim velikim prijateljima iz Udruženja građana Ternipe, ali ne bih da oduzimam upravo ono dragoceno vreme koje će imati naši mladi umetnici. Samo ću da se obratim ispred Nacionalnog saveta Roma Srbije i da kažem da Nacionalni savet Roma Srbije po prvi put, a siguran sam da je zapravo i stvarno prvi put, da podržavaju ovakve manifestacije i dok god budem u Nacionalnom savetu, trudit ću se da ne samo Pirot, već i ostali gradovi koji žele da se bave i da neguju kulturu i tradiciju jednog pametnog i poštenog i vrednog naroda kakav je romski, uvijek podržimo na jedan lep i pametan i humetan način. Nek ste mi živi i zdravi svi, vidimo se do godine ako Bog da.